I zdravo i dobrodošli na epizodu kao što vidite danas igramo Minecraft. Ako što vidite po naslovu danas ću vam pokazati selo ono blizu. Pričali smo ono istraživanje sela, ako lupite lajkove, a ono ima nekih 10 lajkova, 6 god, više ima 7, valjda ne znam koliko ima lajkova. Ali u svakom slučaju, ono, snimio sam taj video i to sada. Svaki dan će biti po jedan video. Uskoro se smrkava, tako da mi krećemo malo kasnije. Čim se smrkne malo. Čim padne mrak, pa se mi ustanemo, pa kad bude ujutru da imamo ono ceo dan za istraživanje. Poneću 2-3 hleba, zato što mi treba ono, idem na ceo dan, pa... Sori, zakliću 2-3 ovce, ono tamo. Dobro, nikad nije problem da ubiješ ovcu, pošto... nikad nije problem. Da ubiješ vunu koja mi više ne treba, pošto ono već imam krevet. Kad se vratimo iz sela, malo ću, odmah ću ovu, da li baštu da posjećam, ne znam, ajde, posjeći ću baštu kad se vratimo iz sela. Obavezno, imam 40 subscribera, hvala vam, ono, hvala, ali cilj mi je da dođemo do 50, tako da obavezno like, share, subscribe. I sada se lagano smrkava, ujutro ima da ubijem neku ovčicu, da uzmem malo jela. Čak da im daje neko jelo u kovčezima, ne mogu, hlebove mrazime. Da izmikljam tamo sve, čekaj. Čekaj, neću krompire, neću ni šargrepe, vala. Brat, inače ja bogat u ove igre, ali ono, bogat sam stvarno zašto imam sel. Bukvalno sam ja pobjednik i ništa ne igram, ne znam u Minecraftu i ne igram ga. Nego, prosto sam bogat zašto je u blizini selo i zato mnogo dobijem stvari i tako da. Fakavaju mi stikovi. Mogu sa ovim govnima da pečem. Fakavaju. Ajde, uzet ću ovo, ajde, ajde, potrošit ću ovo bez veze, ajde, zabole me, imam selo. Znači, imam selo, zabole me. Buraz, ja sam na pogrešno mesto. Sve stavio, buraz, koji pro. E, pa lako noć, nadam se da će sutru jutru buraz to ispeći i da ga zavim onda u selo. Čak ja odmah da pojedem lebo. Da budem gladan, ne gladan za sutra, gladan, life. Jako brzo. Jedan lebić mi dobar, nadam se, jeste. A, e, lako noć, pa se mi vidimo sutra. Hajde. Ljudi, čim se probudim, idemo u našu avanturu. Nadam se da se ono govno ispeklo. Nije, jebi ga. Jebeš ti sve. Pokušao nisam stavio ovo, nikad mi se nije peklo. Pa jeste, prosi, ispeklo se ovo. Ne znam što se još uvijek peče. Na vaze. Ne znam što se bura. E, ljudi, da li ste spremni za to? Idemo, idemo. Da nađem beša gdje je to selo, fuck. Dobro. Ljudi, istraživanje sela počinje uskoro. Samo ja da dođem do sela, bo to pobrao. Što, gledam Janka? Dobar mi. Inače, ona Jankova pesma na koju smo radili i reakciju mi se i nešto ne sviđa. Ne znam zašto, ali nekako mi se ne sviđa ta pesma. Znači, ne sviđa mi se prosto. Nije koji Jankova pesma je obična, čudnija je, alaj. Alaj, brate, Jankove fore su mnogo zarazne, buraz. Mnogo manje. Evo ga se oce. Idemo da vam
pokažem cijelo selo, iako ja već znam ono i sve sam istražio. Nego ne znam da sam sam pošao. I da, možda ti uzmem ovo da napravim za svoje vrata, bre. Znaš šta, joj da, bre. Ovo, gledajte, gledajte. Gledajte sad. To da stavim na moje vrata, to ti se automatski otvore vrata. Gledaj. Gledajte sad ovo. Definitivno mi trebaju baklje. Čekaj, evo kad. I gledajte sad. Sad napravimo da zatvorim vrata i ovako. Kliknem na ovo, otvore se vrata i sama se zatvore. Gledaj. Ono i se zatvore. E ljudi, ovdje kao što vidite jedan kovčak, tu sam sve pohranila. To je bila knjiga i sve to, tako. Tako. E, idemo sad, trebaju mi baklje, znači trebaju mi baklje prosto zato što mi nekako su mi potrebne. Ne znam ni zašto, ali ne veze. Dobro, idemo dalje na kućice i gradove i sela i evo ga krevet. Da, bukvalno sam ja bogati sa krevetima, zato što je ovdje selo i bukvalno na svaki čas mi dolazi neki krevet novi. Ali ja ne bijeli imam za uvek, ne znam da zaboravim sam dok odmah. Čak, bura, ja sam nisam popao gore, mislim, sumnijem da će nešto gore biti. Ja sam nijednom nisam popao gore, znači, ni ne znam da će nešto gore biti, čak me ni ne zanima ono ljudi. Buraz. Brate. Da li me zazvaš da sam se ovoliko failova sad? Dakle, ovi častavi, ja to nisam vidio nijednom. Šta je ovo beše? Oj, to se ubija kad dobija, kad se ono ubijaju, oni kriperi kao. Da, kriperi se valjda ubijaju. Fuck my life. Šta pričam bez? Čekaj, moramo sve iz početka. Jel, apsolutno ništa nisam shvatio, čekaj. Epizoda će izgledati, već traje 7 minuta epizoda. Ova epizoda izgleda da će biti neki specijal. Bio je. Idemo sad dole. E, gledajte, sad ćemo istražiti još jednu najveću glavnu kuću sela. To će vam biti posljednje istraživanje za ovu epizodu. Ova ti je glavna kuća sela i sad ćete vidjeti što se sve skriva u njoj. Ali ne znam čak ni ja što se sve skriva u njoj. Nisam nije ni ja cijelo istražio, brate. Što me zanima što se... Čekajte, vidimo da li ima nešto ispod, neki kao tajni prolaz. Znači, što ne vidimo. Da, verovatno nema buras. Idemo gore. Idemo gore da se popnemo lepo. Ovo je šok, ne znam šta je. Znači to ne znam šta je. Ne mogu da verujem koliko kuća, ne znam, nema ništa u njoj. Nema ništa. E bre ljudi, ništa nema bre. Nema ništa bre. I kako sad je ovo... Ljudi nam i uživaju u istraživanju kad nema ničega. Ćemo mi lepo da produžimo ovu kućicu.
slušalnice, sad ćemo sve da zatvorimo, ko što je bilo, da ne remetimo seljane, niko ih nema, ne znam zašto nema seljana. To mi je najveća misterija sveta. Tam, tam, tam! Kao što vidite, evo kako izgleda cijelo selo, ljudi. To mi je bila bašta. Ovdje su sve bili seljani, ali više ih nema. E, ljudi, pogledajte šta. To je bilo to što se čao epizoda. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako jeste, ostavite like. U stvari, čekaj da se vratim kući pa ćemo onda pričati o lajkovima, šerovima i subscribe-ovima. Znate, 40 staba, lagano, legano. Ali ako nije to mnogo, ali za mene je to puno, tako da hvala. Hvala, svi pričate kako ja pravim specijal za svakih 3 subscribera, tako da neću za 40 subscribera praviti specijal. Znači, neću svi pričati za svakih 5 subscribera praviti specijal, tako da neću za 40 saba spraviti specijal, ali za 50 oči. I hvala vam za 40, ali ajmo da dođemo do tih 50 bre, neće smo bre. Inače... To je bilo to. Vato se bravo. I kao što ste vidjeli, eto ga to selo. Buraz, ja sam se zajebao. Ja nisam uzo ono bre. Ono kao klikneš pa se otvore vrata. Izgleda ću to morati kasnije da pokupim. A to je bilo to što ste za epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Ako ste, ostavite like, share, subscribe. Dođemo od nekih, pa nekih, samo nekih 50 subscribera. Bio bi stvarno srećan, znači to mi je san od kad sam krenuo da snimam, ne znam zašto, da dođem do 50 subscribera, znači ne znam zašto, ali to mi je san od kad sam krenuo da snimam i molim vas, subscribe. Tako ljudi, to je bilo to što je čao da hvala što je li vas, what the fuck, što, ponavljam, 100 puta, čao.